Ja imam talenat. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Dejane, izvoli. Even your emotions have an echo in so much space. Dejan Velović iz Jagodine. I njegov brat. Talenat pamćenja. A kakvo pamćenje? Pa pročitam kalendar i naučim ga. Ja mogu da kažem bilo koji datum, ti znaš koji je dan, ili tako nešto? Da. 9. august 86. 9. avgust, subota. A, produkcija gore ima sigurno kalendare spremne, provere. Ide, znači, za milion ljudi možda zna. 39. 78. Subota. I to je subota. Jel ima neko ko se nije rodio u subotu u sali da malo ubrzamo? Sreda. Ja bih vas pustila da vi svima pogodite kad su rođeni. To je da. Imaš moje da. I od mene imaš da. Čestitam, ja. Prošao si. 21.6.1982. 21. Jun. 21. jun. Da. 80. Drugi. Ponedeljak. Ne mogu da... Evo, dokaz. Pa i mislim, šta ću vam dokaz kad sam ja tad rođena? Ja žena. I baš mi je drago što sam se upoznala. Ja imam talenat.